Ovo je tek početak. Mi smo krenuli sa kažnjavanjem od pre nekih 12 dana od prvog, ali vidjeli ste i sami na ovim snimcima koliko je sada situacija u saobraćaju bolja u odnosu na prethodni period. Svrha uvođenja sistema oko Sokolo na ulice grada jeste baš ovo. Da se rastereti saobraćaj, nikako da se građani kažnjavaju. Da se rastereti saobraćaj, malo ste pre pomenuli, taksitima je sada mnogo lakše, brže stignu od neke tačke A do tačke B kada prevoze svoju mušteriju, naravno da je tako. Vozila javnog gradskog prevoza, autobusi su zbog gužvi i zastoja saobraćaju kasnili, sada se to više ne dešava. Znači, oni imaju neko svoje vreme kada kreću sa tih autobuskih stajališta i više nema kašnja, jednostavno nema zastoja. Ulice su prohodne, saobraćaj se odvija onako kako treba da se odvija, tako da je oko Sokolovo, kažem, rešilo mnogo problema što se tiče saobraćaja na ulicama našeg grada. Ja verujem da bi oko Sokolo trebalo da ima i toleranciju. Ako ja idem Dušanom ulicom pa vidim Dejana Kovačevića, pešaka po kiši, mogu da zastanem, da kažem, gospodin Kovačević, izvolite prevešću vas. Naravno, pazite, ili ima kog drugog, hoću da kažem da... Naravno, svako zaustavljanje vozila i u saobraćajnoj traci sa vozačem u vozilu do 5 minuta se ne tretira kao prekršaj. Znači, dovezli ste suprugu na posao. Nemate gde da stanete, Dušana ulica sa strane su parkirana vozila, vi ste prinuđeni da stanete u saobraćajnoj traku na sva 4 megabca da bi neko izašao iz vozila, da bi neko ušao u vozilo. To je 30 sekundi. Može do 5 minuta, svako zaustavljanje vozila sa vozačem u vozilu do 5 minuta se ne tretira kao prekršaj.